razumeti ono što želim da kažem. Dakle, moj jedan prijatelj živi decenijama u inostranstvu. Leti provodi vreme u Crnoj Gori. Ali ni on ni cela njegova porodica nisu kršteni. Njegova ćerka dugo pokušava da dobije dete. I nije to išlo za rukom baš sve kako treba. I jednog leta kad je on bio dole, jer provodi dole leta, nekako je odlučio da ode na poklonjenje pod ostrog. Vratio se kući, nije prošlo, sad da ne govorim dalje, par dana ili malo više, ona ga je pozvala telefonom iz inostranstva i rekla je: tata, ja sam trudna. Sad, on je samo seo za stolicu, zaplakao, odmah mu bilo u mislima da je bio tamo da se pomoli, iako je nekršten. Onda je mene zvao to da mi kaže. Ja sam mu rekao: pa dobro, onda ajde, vreme da te krstimo. A on kaže: pa čekaj, zašto? Ja sam se pomolio Svetom Vasiliju, on mi je dobro dao i to je dosta. A ja kažem: pa dobro, ako će suštinu vere da ti kažem, nije ti pomogao Sveti Vasilij, nego Gospod Bog. Gospod Bog čini čuda, a ne svetitelji. Preko projavu čini vekovima kroz ljude koji su zemljim životom zavredili Carstvo Božije, kao što je Sveti Vasilij. I naša svaka služba se završava molitvama svetih otaca naših, Gospod Isuse Hriste, spasi Bože naš. Današnja liturgija, posvećena Svetom Vasiliju Ostroškom, se završila molitvama Svetog Vasilija, spasi Hriste nas. Dakle, ne sme kult svetitelja da bude taj, da kažem, moderno limit kome se vi molite. Ne, Bog je taj koji čini čuda, ali čuda projavljuje kroz sve te ljude. I još jedna stvar, koliko je on, ovo što je Janja rekla, velika istina, pazite, njegova čuda su toliko nebrojana da, ja ne znam, možda Sveti Spiridon Čudotvorac na Krfu u Grčkoj i novijeg vremena na Egini Sveti Nektarije su ljudi, svetitelji koji imaju zaista, to je neverovatan broj, zaista, to je, mislim, ti monasi čak i upisuju te slučajeve, ali ne možete upisati koliko